shvatili smo, znači, ne u poslednjem momentu, nego stvarno da je ovo otišlo toliko daleko da se mi pitamo da li iko ima normalan u ovoj zemlji. I prisiljeni smo da se ljudima obratimo, jer ono što sam vam rekla, to mleko mi proizvodimo, to mleko moja dva sina piju svaki dan. Proizvođači mleka su ljuti, a krivicu pripisuju Ministarstvu poljoprivrede, Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu i Zavodu za zaštitu bilja. Tvrde da mleko koje potrošači piju u Srbiji nije ni za 1% lošije od mleka iz evropskih zemalja, kad su u pitanju aflatoksini. Državu optužuju da ne štiti ni potrošače ni prerađivača, a problem vide i u neupostojanju centralne laboratorije za ispitivanje kvaliteta. Uvijek se postavlja ta pitanja analiza, gde ih mi radimo, ko ih radi? To je ono mnogo što mi 10 godina, da kažem, više smo i sami sebi dosadili za tu najobičniju laboratoriju za uzorkovanje mleka, ljudi da znamo da li ima somatskih ćelija, mikroorganizama, svako koje se u ministarstvu je obećao, svako. Znači, ne postoji ministar koji nije seo i rekao, e, sad će da proradi laboratorije. Ili moguće da ova država jedina u celoj Evropi nema 2 miliona evra koliko vam je neophodno da napravite laboratoriju? Znači, ja lično kao predsednik asocijacije znam do sada 3 države koje su dolazile, donosile novac i nudile našoj vladi da napravimo laboratorije. Zašto nije urađeno? Pa mislim, ako već pričamo otvoreno, nije urađeno zbog interesa određenih mlekara. Naravno da će ponovo doći do pokolja stoke i ovo malo što je ostalo. I moram da dam podatak da smo mi sa 1 000 000 krava sišli na 400 000, sad neće biti 400, ako bude 200 000, bit će dobro. Da se ne lažemo, ne postoji hrana u ovom modernom doba koja nema neke toksične materije, ali sve su, nadamo se, u granicama normale. I ja ne znam zašto se ovolika fama baš oko mleka digla, ako već hoćete, dajde iskontrolišemo onda svu hranu pa da vidimo šta se sve nalazi u toj hrani. 8 stručnjaka za istim stolom u Privrednoj komori Srbije potvrđuju da je mleko zdravo, a količina kancerogenog toksina u mleku mala. Problem koji je nastao još letos kada nije razdvojen kontaminirani od nekontaminiranog kukuruza, usred zime doveo je do problema čije posledice tek treba da se sagledaju. Ako hoćete iskreno, nesagledive su posledice. Štete su finansijske, se meru milionima evra. Prodaja mleka je stala, mlečnih proizvoda je takođe ugrožena, a kao što smo imali prilike danas da čujemo, apsolutno je mleko ispravno kao i mlečni proizvodi. Ono što mi konzumiramo je u granicama što toleriše ljudsko telo, ljudski organizam i apsolutno nije ugrožena bezbednost populacije, zdravstvena naravno. I vojvođanski proizvođači mleka i stručnjaci za poljoprivredu i veterinu tvrde da se problem aflatoksičnog mleka može lako rešiti dodavanjem hrane za životinje fiksatora koji za najviše 5 dana potpuno uklanja aflatoksin iz kravljeg mleka.